Dragi prijatelji, dobroveče. Pratite novo izdanje emisije Srpska posla. Ja sam Milan Milenković, sa vama sam u naredni sat i po dva, koliko izdržimo, toliko izdržimo. Srećan vam Đurđev dan ili Jarovid, kako se to nekad jarilo u našem narodu zvalo, stari slovenski bog, koga smo mi docnije pretvorili u Svetog Đorđa. Kako god ga slavite, slavite kućnog sveca i ne grešite u tome uopšte. Dakle, o čemu ćemo danas pričati? Kaže, samo udri, kaže vlada, krećemo, tu smo, kaže Boja Dragoslav, dobroveče Dragoslav. Ajde da počnemo kao što smo počinjeli ove emisije prethodne. Ja sam iznenađen, pravo da vam kažem, nisam očekivao ovakav odziv na čisto politikološke teme. Godinama se plašim i godinama ne pričam o tome, misleći da ću biti dosadan. Ljudima, ne znajući koliko ljudi u stvari žele da znaju o politici i potpuno smetnuši s uma da sam ja to učio, a da drugi nisu. I da, koliko ja umešno to prezentiram, koliko ja to umem da predstavim ljudima ili ne umem, to je drugo pitanje. Pa ćemo odvojiti 15-20 minuta za to, a onda ću uraditi nešto što nikad nisam uradio u emisijama, vidjet ćete o čemu se radi. Imam razloga za to, a razlog ću reći i na kraju emisije. Dakle, radi se o sljedećoj stvari. Jedno od, pošto ste primetili svakako, ajde počnemo odatle, primetili ste svakako da kad počnete pričati s nekim o politici, vrlo brzo Luka kaže, srećan Đurđev nam braćo, Luka iz Zagreba. Hvala tebi Luka, hvala ti Sokole. Kad počnete pričati o politici, vrlo brzo, pogotovo oni koji su na društvenim mrežama, će ustanoviti da posle 30 sekundi već nemaju pojma o čemu pričaju. Već je totalna zabuna i totalni košmar. Više se ne prepoznaje ništa u celoj priči. Jedan priča, jedno, drugi, drugo, treći, treće. Ljudi su od uvek, ili bar od onih nama poznatih vremena, opisanih vremena, videli taj problem u komunikaciji. I trudili su se, dakle, još uvijek smo u oblasti uvoda u politiku, govorimo o tome kako ćemo se mi razumeti kada pričamo o nekim stvarima. Prvo, podrazumeva se minimum znanja, da znamo o čemu pričamo. Da znamo, recimo, podelu vlasti na izvršnu vlast koju čini vlada, zakonodavnu vlast koju čini skupština i koja je po Ustavu, je tako, najviši organ vlasti u okviru prava i dužnosti Republike i naravno na ono što se zove sudsku vlast. O tome ćemo pričati neki drugi put, nego samo navodim, kada pričamo o nečemu, obično treba znamo o čemu pričamo. Ljudi su rano primetili problem u komunikaciji. Još u grčka vremena su ostali tragovi, dakle, Sokrat je prvi koji je zabeležen otprilike kao neki tip koji je hteo preciznu komunikaciju. Onda je razvio jedan metod, dosta primitivan metod komunikacije, gde bi izbacivao nepotrebne priče da bi došlo do onoga što je esencijalno. Pa je sa nekim tipom, dotrčavam u neki tip i kaže, znaš, kaže, Leart te ugovarao da si ti ovakav, jednakav, kao stani. Polako. Da li si ti čuo svojim ušima to što je Leart rekao? On kaže, nisam. Čuo sam, ne znam, od Klearta da je to pričao. Dobro, kaže. Da li si ti siguran da to što si čuo da je tačno? Pa kaže, nisam. Pa da li si siguran da je uopšte korisno reći to što si čuo? Pa kaže, nisam ni to. Pa kaže, zašto onda uopšte hoćeš da kažeš? To je jedno ovako relativno primitivan metod. Meni je lično, ajde da kažem, dok sam učio, to je sad malo stvari ukusa, jeli? Čovjek koji je zapravo pokušao da zasnuje, prvi je Aristotel to probao i kasnije za hiljadu i više od hiljadu godina, možda i svi hiljadu i po godina, rasprava o metodi nije bila u fokusu zbivanja. Prvo je palo Rimsko carstvo, došlo je do jednog apolitičnog košmara u kome se nije dešavalo ništa, a kasnije se sa hrišćanstvom podigla jedna skolastika
u kojoj više preciznost nije bila važna. Bila je važna apologija hrišćanstva. I onda sa pojavom kritičke svesti sa renesansom su počele da isplivavaju rasprave o metodi, odnosno kako ćemo ustanoviti pravila i termine u kojima ćemo razgovarati, kako ćemo se uopšte razumeti, a da to ne bude nabrekla prsa srpska ili ne znam ja čija, moja uverenja i ono, nego da znamo makar o čemu pričamo. Osnivač u svom novom organonu, tako se zove knjiga, naučne metode, a kasnije čitave metodologije društvenih istraživanja je Sir Francis Bacon, Englez koji je živio doba renesanse i koji je pokušao prvo da definiše koji su to, on to kaže, naziva idolima. Koji su to idoli koji ometaju komunikaciju među ljudima? Šta je to što kvari komunikaciju među ljudima? I onda je podelio u četiri grupe idola. Pa su sad jedni zapravo idoli, on to tako zove idolima plemena. To su neka ili opšte ljudska ograničenja u načinu posmatranja stvari, koja su karakteristična za čovečanstvo, ili su karakteristična za jednu određenu kulturu koja pod pojmom, recimo, majka ili otačbina ili otac ili pravda podrazumevaju različite stvari koje su skopčane s jednom određenom kulturom. Sasvim je očigledno da pitanje, recimo, šta je sloboda, nije isto za Srbina i za Čeha. Uopšte ne vrednujući ko je tu bolji i ko je više u pravu, nego prosto očigledno da imaju različitu težinu. Dakle, to su idoli plemena. To je ono kako jedna kultura vrednuje neke stvari i gde ih ona stavlja na neko mesto. Posle toga dolaze idoli pećine, idoli speri, kako ih zove Bacon, su zapravo idoli pojedinca, odnosno zablude pojedinca u razmišljenju. Svaki čovjek razmišlja na neki svoj način i eto, iz nekog razloga baš te neke svoje, vrlo često te neke svoje mane više vode od svojih vrlina, odnosno vrlo trapavo to radi i on podrazumeva čak recimo izraz sloboda ili majka ili ne znam šta drugačije od nekog drugog pojedinca. Čak i ako su oni saplemenici, ako pripadaju istoj kulturi, različito shvataju iste pojmove, odnosno pojmovima pripisuju drugačije sadržaje. Zatim dolaze i doli fori, i doli trga. To je ono gde, šta hoće kaže, u javnosti lete termini gde se ljudi ne razumeju. U opštem žagoru, u opštoj priči, to su zablude trga. I doli su u njegovom vokabularu, i doli znači zablude. Zablude trga, opšta jedna pijaca u kojoj svako priča iste reči koje znače nešto sasvim drugo. I na kraju dolaze četvrti idoli, idoli pozorišta. To su one religijske, naučne i slične dogme koje se ne ispituju, koje ljudi uzimaju kao gotove matrice. Gospod Isus Hrist je istiniti Bog naš, tačka. Nema razmatranja da li je to tako. I onda ta četiri ograničenja koja su postavljena zapravo metaju komunikaciju. Vi onda vrlo teško možete ustanoviti šta je tačno, šta je istina, kojim putem razmišljate, šta je pravilan način razmišljanja pre svega. Jer to je nešto što je vrlo važno znati, šta je pravilan način razmišljanja. Kako ćemo kad sednemo ustanoviti neku metodu mišljenja kojom ćemo doći do nekog rezultata. Bacon je prvi oborio indukciju kao način razmišljanja, dakle kad se ide od pojedinačno ka opštem, jer je ustanovio, jer je vrlo precizno, da ono što važi za jedan deo celine ne mora značiti za celinu. Obrnuto je veća verovatnoća, ne isto postotna, ali veća verovatnoća da će ono što važi za celinu važiti i za nešto što je pojedinačno. I sad, neću da vas, što bih rekao Dušan Duđer, neću vas dalje opterećivati ovim pitanjima, ali vrlo je važno, dakle, desit će vam se da razgovarate sa nekim, pričate na društvenim mrežama. Vrlo važan praktični moment u celoj toj stvari je ovaj.
nemojte mu dozvoliti da skače sa teme na temu. To je prvo ubijanje razgovora. Da, ali onda prelazi nešto drugo. Da, ali pa prelazi nešto drugo. Tražite da definišete, ako je razgovor vredan uopšte pričanja i vredan truda, da definišete ono o čemu pričate i da se držite toga. I ako nešto nije jasno, šta je majka, šta je otadžbina, šta je sloboda, šta je magarac, da to razjasnite pre nego što krenete u dalju priču. Onog trenutka kad ustanovite da neko priča o nečemu što ne zna, hoće da priča o vlasti, kako mu je Vučko Bog ili ne zna šta, a ne zna podelu vlasti, nemojte s njim uopšte više da razgovarate. To je danguba. Nemate o čemu da razgovarate. To je prosto tako. O čemu ćete razgovarati sa čovjekom koji hoće da priča o onome što ne zna? Pa ga ili naterajte da zna, ili ako neće da zna, diskvalifikujte ga. Nemojte gubiti vreme na razgovor s njim. To je problem, primetit ćete, u mnogim razgovorima koji su čak kao nešto i ozbiljni, čak i u srpskom javnom prostoru, koji su smehotresni. 100 puta sam pominjao autohtoniste, demone i slične stvari. To su najobičnije budalaštine. Najobičnije budalaštine. Ali se pričaju. Vi sad po kom god kriterijumu ispitujete te budalaštine. Da li ćete koristiti metodologiju društvenih istraživanja, društvenih nauka, zdrav razum, bilo šta, vi ćete doći dotle da su to najobičnije lupetelje. I onda sretnete ljude u svom okruženju, komšije, prijatelje, rođake, koji vatreno zastupaju ideje o ravnoj zemlji, o starom kalendaru, u ovome, onome. Neverovatne gluposti. Neverovatne gluposti slušate u svakom trenutku ili ih naterajte da misle kako treba, ili ako neće misle kako treba, što najverovatnije neće, oterajte govna i spustite to, nije vredno truda. To je prosto tako. Eto, to je ono što sam hteo da kažem. Povodom moga večeras, neću vas dalje opterećivati, kao što kaže dr. Dunđer, ne morate baš ni svi sve istine znate. Kaže Petar Milane, mnogo vam hvala na ovim teoretskim delovima o politici na fakultetu, svi ima predmet politički sistem i zadovoljstvo mi slušati sve te stvari, ali iz jednog sasvim drugog ugla koji analizira sve teorije, jer je, kao što pretpostavljate, na fakultetu bilo čisto deklamanje. Petre sine, kad ti neko priča o državi, priča mora da počne od banalne stvari. Pa kao nema države bez granica, pa nema države bez suvereniteta, pa nema države bez obeležja, pa nema države bez stanovništva. 100 definicija. Nijedna definicija ne kaže jednu banalnu stvar. Toliko banalnu promiče svim teoretičarima. Znaš, teoretičari su ti tvrde glave. Nema države bez poreza. Mora prvo postoji porez. Pa se onda vidiš kako ima i države. Nema poreza, nema države, nema od čega da žive trtovi koji čine državu. Nema od čega da se izdržava državni aparat. E, to je ono što ti na fakultetu ne kažu, što moraš sam da dođeš do toga. Pozdrav Milane, hvala ti za ova predavanja, zaista je sjajno, obožavam da slušam taj deo emisije. Kada si govorio da ne dozvolimo sagovorniku da stalno menja temu i crpljuje nas, to si potpuno u pravu. To su manipulativne tehnike. Ove godine pišem knjigu o manipulacijama u emotivnim odnosima, pa sam prilično u temi. Sve to naravno može da se primeni i u drugim odnosima. Menjanje teme je karakteristično za tipove ličnosti iz klastera B, a to je spektar poremećaja od narcisoidnog poremećaja, šizoidnog do šizofrenije. Živimo u vreme kada su ovakvi poremeći šire kao da je u pitanju neka pandemija. Postoji stručni termini koji objašnjavaju koliko nas takvi ljudi prave ludim, ukoliko se nadalje upustimo sa njima u konverzaciju, ali neću da zamaram o tim stvarima. Samo ću reći karakteristično za ovakve ljude da koriste reči, a na koje si i ti često upozoravao emisijama, a to su uvek, nikad, stalno, sve, ništa i tome slično. A napadi na sagovornika vrše se, ti si ovakav, ti si onakav, ti si ovo, ti si ono. Dakle, ukoliko se napad u konverzaciji usmerava ka ličnosti, a ne ka tome da se osoba ne slaže sa izrečenim, u vezi određene teme treba se povući iz konverzacije i sačuvati mentalno zdravlje.
svet niko nije opametio i nemoj me pokušavaš. To ti je to. Svet niko opametio nije. Ako pričaš s pametnim čovjekom, saznaćeš to brzo jer je pamet ko kijavica. Ne može da je sakriješ. Ako je budala, opet ko kijavica. Ne može da je sakriješ. E sad, svako mora da odluči da li će. Ja sam dobar komad života proveo ispravljajući krive drine, da nijednu nisam ispravio. Zato to ne savjetujem nikom. Bešte od toga. Ako je budala, skloni, ne vredi jedan sekund tvog života. Onaj, kaže lepo narod, teško onom ko ne zna, a učiti se ne da. Uvek je tako bilo. Kaže, pričate na razumljiv način o politici, zato vas rado slušaju, kaže Dragan. Dragane, ja sam se mnogo mučio na fakultetu, jer, sad ću ti reći zbog čega. Knjige su pisane suvoparno, dosadno, kao da neko hoće da te zbuni, a ne da te nauči. Svako ko je prošao fakultet društvenih nauka, bilo koji zna da je to tako. Knjige više zbunjuju nego što otkrivaju. Zašto? U knjigama je sadržan jedan dobar deo samozaljubljenosti profesora. On piše knjigu ne za studente, on piše knjigu za kolege, da oni vide kako je on pametan. Naravno, iz toga se stvori bastard. Ljude treba učiti, decu treba učiti jednostavno. Komplikovana znanja će oni potražiti, bez veze je trošiti resurse na komplikovana znanja kada će jedan od 10, kad završi, potražiti komplikovana znanja. 9 će biti prezadovoljno što i dotle stiglo. Znači, nema potrebe. Decu treba učiti što jednostavnije, pa i politici. Učiti funkcionalno. Kad sam pričao, treba napraviti, naravno, mi to ne možemo da uradimo. Jednu školu privatnu u kojoj ćemo birati decu, plaćati im školarinu, izabrati 30 dece na godinu. Ne treba više. I koji će se učiti politici po jednom sasvim drugačijem programu. Nešto potpuno s one strane dogmi, ideologija i svega toga. Znate, jedna zemlja treba preživi, jedan narod treba preživi čak i u uslovima izmenjivih ideologija. Oxford i Cambridge su vidjeli mnogo ideologija. I uvek su proizvodili elitu koja je znala da vodi britanski narod kroz svaku od tih ideologija i da popiša svaku od tih ideologija. Srbiji treba takva jedna elita koja će se izgraditi u odnosu na ono što je vredno i dobro za jedan narod, potpuno s one strane ideologija. Uopšte nije važno ko je u pravu ako nešto radi. Kad ne radi, svi su u pravu. To tako ide. Kaže, ja sam shvatio da je ljudski govor nužno neprecizan. Kaže, da, nužno je neprecizan, s tim da to nije argument da ne probamo da ga učinimo preciznim. On će zaista, u pravu si, uvek će negde nešto ostati nedorečeno, ali ako se krećemo ipak u nekim relacijama, ne moramo mi to da pravimo definicije kao na fakultetu, ali da pokušamo bar da znamo o čemu pričamo. Ja sam 100 puta uhvatio sebe da kad krenem pričam s nekim, posle 5 minuta više ne znam o čemu pričam. Zaboravimo o čemu smo pričali. Ljudi su veoma skloni da tako rade, jeli. Samo trenutak. Kaže, pozdrav Mića, brate, koliko god nešto znali nešto o politici, kaže Dragan. Nije da se ne može znati. Srž politike, nismo još stigli dotle, doći ćemo i do toga. Srž politike je potpuno sa one strane naučnih radova. Nema veze sa teoretičarima. Ti ne možeš zamisliš teoretičare politike, sve možda i zamisliš. Mršave, debele, visoke, niske. Samo bez jedne reči ne možda i zamisliš, a to je reč treba. Ko je pročitao Platonovu idealnu državu? Bio deo literature. Koji naravno niko nije čitao, svi su čitali neka digest izdanja. Mene nije mrzelo, pročitao sam celu idealnu državu. To je utopija. U najboljem smislu reči utopija. Taj vidi da to nema veze s mozgom. To sve treba tako da bude. Sve je to divno. Državu treba vode najumniji, najpametniji filozofi.
kad, međutim, vrlo je teško utvrditi ko je najpametniji, najsposobniji. Na kraju se sve svodi na to da država uvek vodi onaj ko se dočepao vlasti. A on ne mora nužno biti ni najbolji, ni najpametniji. I onda cela, kad su Platonu dali da upravlja Sirakuzom, da proba svoju idealnu državu, posle 6 mjeseci je pobegao noću da ga ne ubio. Država mu je bila toliko idealna da je morao beži. Upropastio je Sirakuzu. A kad čitaš njegove rešenja, onda su stvarno sjajna. Osim ako ih ispituješ sa stanovišta realizma, znaš. To je tako. Mnogo više smisla imala ona podela vlasti u Sparti. Sa Gerusijom, sa većem staraca. Platon je to zvao u svojoj nekoj varijanti, tamo demokratskoj je zvao noćni savjet. Starci koji gledaju zvezde i tako. Ovi su imali vrlo praktično, Spartanci stari, Gerusija, stari isluženi ratnici koji su mnogo toga videli i od kojih se tražilo praktično iskustvo, a ne teorijska priča. To su vjerojatno islužene stare rage, ko bez ruke, ko bez oka, ko bez noge, od kojih se traže praktična rješenja. To je neki Oxford i Cambridge starog veka. Ali teoretičari bez te reči treba, nemoćni su. Treba uraditi to i to, treba uraditi to i to. Po tome ćete prepoznati teoretičare, to tako ide.